To je prelep park. Dakle, prvo je mali broj takvih kula, evo, kažemo, mi smo u sedam, verovatno ih ima 30, ali ne tog tipa, te veličine i te lepote, a ljudima je blizu bar Niš, Bela Palanka, ajde, Bela Palanka je mala, ali blizu je Niš, pa i Niš nema ništa lepše od nas, a čak mislim da su im parkovi manje sređeni. Vi kod nas u ovim parkovima koje mi održavamo, koji su zadati kroz program, nemate nigde žutu travu, sve je to onako kako treba i mi smatramo da tako i treba raditi, to je naša obaveza. Ako kažemo opet da mi nemamo, ali stvarno, nikakvih problema bez tako lažne skromnosti i svega ostalog, nikakvih problema u radu, osim što imamo manjak radne snage. Dakle, svude je višak radne snage i problema u financijama, u isplaćivanju plata, u svemu ostalom. Mi ni jedan od tih problema nemamo, osim što, nažalost, imamo manjak radne snage, ali će se valjda i to rešiti od nove godine. I na kraju, inspirisan ovom atmosferom u kojoj ja sam kao rođeni Piroćanac, reći ono što se zna, to je da su parkovi i česme duša grada. Vi ste nam poklonili, da tako kažem, dušu i Piroćanci ovde zaista dolaze da uživaju. Pa jeste, to je bila namera da ljudi dođu i da ovde uživaju. Mi smo razgovarali, stalno su bili prisutni ljudi koji su ovde, bukvalno komšije u ovom delu grada, i oni su stvarno bili oduševljeni i čak su govorili da smo im podigli vrednost objekata, da ovo sad izgleda drugačije. Ranije kad ste išli ovom ulicom kao da idete na neku periferiju, ovo sad deluje prelepo, ovo je stvarno bukvalno centar grada prelep. I mi ćemo i narednih godina svakako raditi parkove kao što i radimo, ali sad pominjamo ovo zato što je najveće, što je prelepo, što je bila najveća investicija. Inače, mi svake godine... I što je nekad bilo u ruglu. Tako, i što je bilo u ruglu, mi svake godine po nešto dodamo, a upravo, eto, iz te namere da ljudi u vrelim danima, u slobodnom vremenu imaju gde da prošetaju. Može neko da nas voli, može neko da nas komentariše na različite načine. Mi smo tu manje bitni, važno je da se voli ovo i ova lepota. Upravo tako. Ono što radimo je najvažnije što ostaje iza nas. Tako je, mi smo sad na kolegima pričali koliko će se tek ulica raditi. Dakle, građevinska sezona je tek u jeku, nije ovo kraj, radit će se to negde do novembra. Direkcija je predstavila danas puno otvorenih ponuda, izabranih izvođača i projekata koji će se tek raditi. Dakle, puno ulica će tek da se sređuje, tek će se raditi u narednih. O tome ćemo sa njima, gospodine Toliću, vama, vašim saradnicima i brojnim ovim radnicima koji su ovde radili, svaka čast i hvala za dušu koju ste nam poklonili. Dakle, ja im se zahvaljam. Stvarno su izvukli veliki teret. Tim pre što, kažem, eto, bilo ih je malo i hvala svim onima koji su nas podržali da istrajemo u ovom projektu i onima koji su imali strpljenja da sačekaju da vide kako će ovo izgledati, jer je trebalo imati i tog strpljenja. U početku su neki malo bili brži od zvuka, da ne kažem od pameti, pa je to ispalo loše. Sve što je lepo treba čekati i dočekati. Hvala vam lepo. Tako.